Dobar dan i dobrodošli u emisiju Otvoreni Balkan na Studiju B. Sastanak ministra spoljnih poslova zemalja Evropske unije, na kome će učestvovati i šefovi diplomatija sa Zapadnog Balkana, biće održan danas u Briselu. Počinje u 17:30. Šta možemo da očekujemo od tog sastanka, na kome će biti prisutni ministri Albanije, Severne Makedonije, Srbije, Crne Gore, takođe biće prisutan i Albin Kurti. Pitam moje današnje goste, Stevica Dećanski, profesor Fakulteta društvenih nauka. Dobar dan, dobro nam došli. I Srđan Barac iz Centra za društvenu stabilnost. Gospodine Barac, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Hvala vam na pozivu. Evo, gospodine Dećanski, ministri Evropske unije učestvovaće na ministarskom sastanku Evropska unija Zapadni Balkan zajedno sa 6 ministara spoljnih poslova, dakle tu je region Albanije, Bosna i Hercegovina, Kosovo, Crna Gora, Severna Makedonija, Srbija. Sastanak predvodi Jose Borelj, počinje u 17:30. Šta možemo da očekujemo? Pa, mi ćemo jedin dio imamo 2 predstavnika, Ivicu Dačića i Kurtija, ali dvoje su građani Srbije. Po tome se već razlikujemo od drugih. Ostalih. I to, ja se naravno, će neko to i reći tamo. A šta možda očekujemo? Pa, znate šta, mogu da kažem blažu varijantu, ništa. Ili realniju varijantu, a to je pritisak da priznamo Kosovo, da smo zbog toga nekulturni, nismo fini, jer se ne slažemo s tim da nam neko uzima teritoriju. Da nas teraju da se posvađamo sa prijateljima, znači sa Rusijom, da uvodimo sankcije, da uskladimo politiku i tako. Mislim, sve će, kad se bude pričalo o Zapadnom Balkanu, o tome će se pričati, a neće se pričati o hapšenjima Srba bez optužnice, o ubijenim Srbima, o tome da Srbi jedini ne mogu da protestuju i da prave blokade, nego da ih zbog toga treba dolaze 500 bespravnih, nepostojećih po međunarodnom zakonu specijalaca koji upadaju i pucaju na ljude. Neće se govoriti o ubistvu dece na... To je ne ubistvu, hvala Bogu, ali na ranjavanju dece koji su nosili badnjak na badnji dan i tako dalje, da ne širim. To je tužna tema i prosto se čovjek nervira i iritantno i kad pričaš o tome. Ali je važno da prisustujemo sastancima. Pa ne, mi jedino što ne smemo nikad da uradimo, ja sam to već 100 puta rekao, i to je jedan simbolično rekao čak i Vučić pre jedno 3 godine, recimo, je bio neki sastanak u Briselu, gde je on rekao onako više u beznadju čemu to služi. I onako on ume da se kontroliše za razliku od, recimo, mene koji ne ume da se kontroliše, ali to nije važno. On ume da se kontroliše i kaže, ja ću sutra ići u Brisel. Kaže, zašto idemo u Brisel? Ne znam. Ko će biti u Brisel? Ne znam. Koja je agenda? Ne znam. Ali idemo u Brisel. E, to je ključna stvar. Ne smemo ni jednom momentu da ne odemo na razgovor. Da, jer onda ćemo naravno biti za sve krivi. Gospodine Barac, koliko je važno da prisustujemo ovakvim sastancima i šta možemo da očekujemo danas od ovog sastanka? Izuzetno je važno, ja uvek govorim, bolje da smo za pregovaračkim stolom nego da budemo tema na pregovaračkom stolu, jer dogod smo mi za pregovaračkim stolom, svakako da retorika pod našom donekle kontrolom, jer učestvujemo u kreiranju i zaključaka, ali učestvujemo u kreiranju te upravo retorike, jer u zavisnosti od naših stavova, u zavisnosti od sposobnosti naših predstavnika, mislim da u mnogome zavisi ishod takvih sastanaka. Jer moramo da podsjetimo građane da svakako Srbija je najznačajniji činilac na Zapadnog Balkana, to govorimo podaci o privredi, to govore podaci o trgovinskoj razmeni sa tom Evropskom unijom, to govore podaci o privlačenju direktnih stranih investicija, a ako hoćete i da izdvojimo samo direktne strane investicije iz Evrope, još je bolji podatak, mi činimo u sva 3 kategorije preko 50%. Znači, mi smo značajniji nego sve ostale države Zapadnog Balkana zajedno. I ukoliko neko želi, a ja mislim da je upravo poruka današnjih sastanaka, jer da podsjetimo, tu su i poruke da počnemo predpristupni pregovori sa Ukrajinom, da je Ukrajina ispunila sve što je potrebno da se pravno i proceduralno uskladi sa zakonodavstvom Evropske unije. Šalim se, naravno, nije ispunila, to je politička odluka, gde smo i čuli Josepa Borelja koji govori o vrednostima, ispunjenim i tako dalje, o značaju dobrosusedskih odnosa, pa negde vidimo da to, na primjer, Ukrajine nije važno. Tako da danas se dešava to da Evropa govori da je prvi prioritet Evropske unije upravo proširenje Evropske unije, gde
možda i upravo Ukrajina otvara na mala vrata i Zapadnom Balkanu tu bržu traku, odnosno do sada smo išli ne onom nisporijom trakom na autoput, već zaustavnom trakom. Smo išli otprilike kao da smo pokvareni, ali eto, prosto ne izlazimo sa tog puta i tu smo. Kad kažem mi, mislim celokupni Zapadni Balkan, jer nalazimo se svi u istom problemu. E sad, možda Ukrajina zaista nas pogura u ovu traku koja nije ova najbrža, ali bar ova s kojoj može da se vozi koliko toliko normalno i da ćemo na taj način možda i mi, jer prosto građanima Evrope će biti teško da se objasni da je Ukrajina koja nema granice, koja je u ratu, koja nema dobrosusjedske odnose, pa sad čak i vrednosti koliko su zaista u Ukrajini zastupljene. Mi ćemo vidjeti, to je podneblje koje je ratom zahvaćeno. Pa znamo njihove vrednosti, mislim, nacisti bili na vlasti od 2014. Mislim, šta sad? Pokušavamo. Da, pričamo. Da, ali mi svakako imamo dve prepreke. Mislim, ako pričamo o vrednostima vladavina prava, ako pričamo o borbi protiv korupcije, kriminala, mislim, prosto nije tajna da u Ukrajini i pre izbijanja ovog sukoba su harale i bande i to su sve posljedice nakon dugogodišnjih tenzija na tom prostoru, pa sad od 2014. godine, svega od Majdana i svega ono što se desilo. Većina tih stvari nije zaista u skladu sa vrednostima, da tako nazovem, Evropske unije, koje ja moram da kažem, ja zaista verujem u vrednosti Evropske unije, samo što mi se čini da više Evropa ne veruje u svoje vrednosti i da je to glavni problem. Ali svakako da ne budem sad euroskeptik, moram da kažem da je to možda pozitivno, opet pokazuje dvostruke aršine, što nije pozitivno, ali pozitivno ukoliko to bude nama otvorilo da i mi krenemo brže ka tim predpristupnim fondovima, u stvari tu je ključ i možemo tražiti upravo u tom pravcu, ja mislim, uspeh za našu nacionalnu i državnu politiku, jer kroz predpristupne fondove mi ćemo se još više ojačati, mi ćemo još značajnije biti partner Evropi, a na taj način mislim da ćemo ojačati o našu političku poziciju. Mi kada pogledamo Rumunije, kako je primana Bugarska, kako je primana, pa sad vidimo ovo sa Ukrajinom, ne bave se toliko vrednostnim pitanjima koliko se bave političkim pitanjima na kraju, a nas stalno vraćaju na vrednostna pitanja. I čak i sad evo ovaj izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije, ja mislim da je dobar. Govori se o ograničenom napretku, o boljem i lošem napretku, ali svugde se spominje napredak i ja mislim da je to dobro, da mi treba upravo da budemo na tom putu i da ćemo, zahvaljujući takvom ponašanju i takvom kursu, mi doći do pozicije da i ta politička se promeni, jer trenutno politička pozicija po nas možda i nije najbolja. Da, gospodine Deđanski, predsednik boravi u Francuskoj, kako ocenjujete sastanak sa Makronom? Reći ću to samo da dodam jedno želje. Evropske vrednosti, znate, ja sam zaista euroskeptik i da ne kažem europrotivnik, ali ne Evrope nego Brisela. Briselske Evrope. Znači to kad kažu sad prozapadna opozicija, to je probriselska opozicija koja želi sve loše Srbiji. Nije to Evropa koju svi volimo. Koju volimo kad pričamo o Italiji, o Francuskoj, o Nemačkoj, o Austriji, imamo drugu sliku, Španiji, imamo drugu sliku Evrope, naroda drugačijeg, koji se brine o nekim vrednostima, pre svega svojih zemalja, pa ono drugih. Ovo nije to. Njihove vrednosti su istopljene, one više ne postoje, ne postoje se međunarodno pravo. Gledajte, pogledajte vrednosti koje mi gajimo u odnosu prema manjinama. Pa nađite mi jednu zemlju u Evropi koja tako poštoje, kao što mi poštojemo Mađare, Rumune, Rome. Uzmemo na primjer u Srba, pogledajte ih u Mađarskoj, s kojim su dolazani, koliko ih je bilo, koliko ih ima sad. U Rumuniji, koliko ih je bilo, koliko ih ima sad. Pogledajte, ajde da izbegnemo Srbe, pogledamo izbeglice. Kod nas svaka izbjeglica koja je došla, koja je prošla iz Sirije, iz Afganistana, bilo gde, sem nekih kriminalnih koji su bile, ali to je mali broj ljudi, prošli su ovde ugošćeni, niko nije imao problem, živeli su, niko ih nije tukao. Ovdje smo imali primjer u zemlji Evropske unije, Hrvatsko, gde novinarka ih tuče i da ovih snima i to bude vest na televiziji. Znači, to su evropske vrednosti, briselske vrednosti, mi se tu ne uklapamo. I zato nas i ne vole. Mi se ne uklapamo, to mi nismo fašisti. Mi smo uvijek bili antifašisti. I to je ključna stvar, ja mislim, u celoj priči. Zašto nas između ostalog i ne vole? Imamo taj slobodarski duh, mentalitet, volimo ljude, volimo porodicu, volimo familiju. Da pečemo rakiju. Tako, volimo prijatelje, volimo se družimo. Vidite, to su sve stvari koje su sad nedopuštene u ovom. I mi ne trebamo uopšte ni da pričamo. Mi moramo da sedimo za stolom, ali ne trebamo da dogovor će se postići i napraviti u saradnji sa Sjedinjenim Američkim Državama, a ne s ovim
briselskom. I još jedna stvar, da prebacim na domaću politiku, da bi ljudi sad imali, zamislite sad u sve ovo što smo pričali, pa pritisci, pa haos, pa sad traže od nas ovo. I mi imamo s ove strane sad pregovorača, Vučića koji tvrdo kaže šta će da radi, kako će da radi, ponegde nešto popusti, što i najavi, šta će morati. Imaš nekog Ivice Dačića koji ja lično mislim da će okrenuti ćurak čim bude mogao, ali za sada, dok je pod kontrolom, on je pregovara. Ali zamislite sada za stolom sedi u ovoj situaciji, umeš njih da sedi Marinika Tepić, recimo i Dragan Đilas. I sad zamislite te stručnjake, na što bi to ličilo za Srbiju. Samo zamislite sliku, ne mora da ne slušate šta priča. To je slika Srbije koja nam se nudi. E, to mora da izbjegnemo. Da sad da se vratim na ovo što ste rekli. Tu smo i Srđan, više puta smo i razgovarali oko toga i tu imamo recimo sličan stav što se tiče tog odnosa sa Francuskom. Pazite, mi imamo jako dobre prijatelje, najbolji prijatelji su nam Rusija i Kina. I to je tradicionalno prijateljstvo koje je vezano, naravno, interesima, ali naravno i nekim crkvom, verom, mislim i tako dalje, istorijom. Ali s druge strane mi moramo da razvijamo i odnose i na zapadu. Na zapadu moramo da, ne da biramo, nego da vidimo gde je moguće napraviti odnose, političke. Ekonomski se pravi tamo gde ima interesa. Ako Nemci ulažu ovde, to nije zato što vole Srbiju, nego zato što imamo stabilnu vladu i što ima interes. Što je u redu, mislim, biznis, govorimo o biznis. Ali politički interes ne može od Nemačke očekujemo. Mi nekako istorijski znamo šta možda očekujemo od Nemačke. A toga imamo... Da, na primjeru. Da, i od Britanije. Mislim, znamo što. Znači, to ne može da nam budu prijatelji. Mislim, kad kažem prijatelji u tom smislu da očekujemo od njih neku promjenu stava. Ali u istoriji smo imali vrlo dobre odnose sa Francuskom i sa Sjedinjenim Američkim Državama. Znači, istorijski. Pokvarilo se to zadnjih 30 godina zbog razno raznih stvari koje su nama učinjene. Ali ako tražimo neku podršku negde i neku saradnju, to je definitivno te dve zemlje. U ovoj varijanti u Evropi nama je najbliža Francuska i jednostavno taj Macron, za razliku od svih ostalih, ima senzibilitet prema odnosu prema Srbiji. Mislim da ga je on učvrstio kada je bio prošli put ovde taj doček koji je organizovan. On je bio organizovan, ali spontano su ljudi, ne toliko zbog Macrona, nego zbog Francuske. Ja mislim da to napravilo fantastičan osjećaj njemu i sada mi, za razliku od drugih, imamo njegov stav. Zapazite razlika. Nije to razlika velika. Koliko je pričali za Amerikance, kad dođe Trump, bit će ne. Samo će biti možda malo lakše, će se uvažiti Srbija, ali spoljna politika je interesi su interesi. Francuska kaže, to je Macron kaže, ne širi se Evropska unija. Tačka. Dok ne rešimo naše probleme. To znači nikad. Da se ne lažemo, nikad. Ali ako se bude širila, Srbija treba prva da bude. Znači, to znači da sve nećemo da idemo u Evropsku uniju. Ali bar imamo... Ali da smo prvi. Ali smo prvi, prvi smo koji neće da idemo. Ali ako bi se slučajno desilo... Bitno da smo prvi, pa sad neće. Da, nema veze. Ali njegov stav... Bitan je njegov stav, hoću kažem, to je stav francuski. Jeste, mi zaista mislimo da su oni naši prijatelji. Tako je. I taj odnos onda koji gaji predsjednik Vučić, jako je bitno u toj spoljnoj politici i lični odnos. Vidite, lični odnos svojevremeno sa Xi Jinpingom, kad je ulazio, koliko je to značilo. Koliko je to značilo kasnije. Sa Macronom ušli smo, evo, i u ekonomski smo ušli, pre toga nismo imali toliko, i u metro, i u ovaj, kako se zove, aerodrom, i kupovali smo i neko oružje. Sa Putinom imamo obezbeđen gas kada su drugi imali problem. Znači, lični odnos je prilično bitna komponenta. Znači, mora da uvažeš toga, a to, zato mislim da je ovaj sastanak više nego dobar. Znači, mnogo više nego dobar. Se slažete, gospodine Barac? Apsolutno slažem se. Mi često pričamo i van kamera, pa zato sad iznosimo te neke naše stavove. Gde se slažemo, gde se ne slažemo, mislim... Više se slažete. Pa mislim da se slažemo oko tih nacionalnih državnih interesa. Upravo ova je tema možda gde možemo da nađemo to. Mi sa Rusijom imamo taj osjećaj. Pa svi, pa prosto odrasli smo, čitali smo ruske pisce. Pa kad se spomene Rusija, negde nama prosto to bude drago, jer... I bez obzira na naše političko uverenje ili bez obzira na možda političke režime, političke opcije, vladavine, kada neko spomene Rusiju, mi imamo neki osjećaj topline. Što zbog možda pravoslavlja, ali možda i više upravo zbog te kulture, zbog tog nekog osjećaja, nešto što nas veže. Mislim da je slično tako i sa Francuskom. Kako god spomenuo Francusku, nekako kod nas, isto zbog tih nekih poveznica istorijskih, mi pokušavamo uvek u našoj glavi, u momentu kad neko kaže neku državu, jave se prvo lepa osjećanja. Što ne možemo reći za Nemačku, prosto Nemačka je naša neophodnost privredna i trgovinska. Ona je mnogo značajniji trgovinski partner, preko 8 milijardi eura mi imamo trgovinske razmene sa
Nemačkom, a sa Francuskom imamo 1.900.000.000, blizu 2 milijarde, što je značajno, spada među... I raste. Naravno, raste i spada, uvek je tu 9. 10. 8. trgovinski partner, zavisi kako se koja godina završi, ali među prvih 10 trgovinskih partnera Srbije, Francuska uvek spada. Da li je značajnija trgovinska razmena sa Nemačkom? Jeste. Da li je značajnija trgovinska razmena i sa Nemačkom, ako uporedimo i Rusku federaciju? Jeste. Znači, to nam govori da mi u spoljnoj politici ne možemo se obhoditi samo prema osjećanju. Evo, dosta njih ide u Pariz, voli Pariz, pa lepo im je kad odu tamo, vrate se, Disneyland, šta sve nema u Parizu, tako. Osjećamo se, da. I svi vole tamo da poseti. To je dobro. Ali kad gledamo spoljne interese države, onda moramo da gledamo šta je to što može da omogući građanima da posete i Pariz i Moskvu, a to je ova nemačka privreda. I tu mora da napravimo onda vrlo tešku odluku u glavi. Šta je naša neophodnost, a šta je naša ljubav. Negde mi ako možemo da uporedimo, ja se uvek zalažem da ako treba da idemo u Evropsku uniju, treba da idemo preko Budimpešte i preko Francuske, a ne preko Zagreba i preko Nemačke, kao što su neki predlagali i kao što smo jedno vreme išli preko Zagreba, pa preko Nemačke i to je bila ta traka, to nije bila ni zaostavna. To je bila traka koja je išla s ramputicom. Kada idemo na Zagreb, čeka nas Jasenovac. Jer oni su uvek ubacivali određene teme koje su bile neprihvatljive za većinski deo stanovništva u Srbiji i mislim da je to bio pogrešan put. Ovaj put preko Budimpešte i Francuske je bolji, ali ne možemo reći da je idealan. I tu nas čekaju uvek otvorena pitanja i tu nas čekaju teme i pritisci koji su iz Brisela, slažem se tu sa sagovornikom, ali moramo da gledamo te vrednosti koje su nam neophodne. I onda imamo to, imamo s jedne strane Rusiju s kojom imamo dobre odnose kada gledamo u geopolitičkom smislu, koja nam je važna zbog veta potencijalnog u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. S druge strane, imamo Francusku, ajde, gledamo korpusa Evropske unije, koja nam je najznačajnija uz Budimpeštu, sa kojom možemo da tražimo put, ali na kraju dođemo opet do Nemačke, koja je zbog političkih odnosa i negde njenog geopolitičkog položaja nas najčešće pritiska i podržava sve ove koji nam ne žele dobro. I onda dođemo u tu situaciju, evo, juče sam pogledao upravo da svratim dnevnu politiku, mislim da ne odlazi mnogo od teme, dođemo do toga da Dragan Bjelogrlić upravo na Hrvatskoj radioteleviziji promovišući film, ali više tema oni koriste opet da nas napadnu i u tom jednom intervju koji treba da oboji celokupnu situaciju, citira ga pogrešno voditelj koji govori, pa vi ste rekli kako su Srbi moraju da prihvate zla koji su činili. I ono, ono, otprilike da ga ispravi, ali ne dovoljno jako, kaže, pa ja sam rekao, Srbi su činili zla, ali su i drugi činili zla. Ne, oni se drže samo toga da smo mi u ovom regionu činili neka zla. I mi moramo da potičemo mnogo energije i vremena, upravo da objašnjavamo i u Parizu, a tek u Berlinu. Da ne, pričam, da. Apsurdno, ili u Berlinu da objašnjavamo oko toga šta se desilo. I naravno, kad god imamo neki sukob, kad god ima neko ratno operacije ili imaju neke ratne aktivnosti, da nekada i nevini ili civili stradaju. Da li smo mi u našim nekadašnjim ratovima imali s druge strane da su stradali civili? Naravno, ali da li su više stradali naši civili? Jesu. A to niko ne spominje. I sad, čak i tu kada se govori sa negde, čini mi se, istom mišljenikom ili su na istom zadatku u ovom trenutku, a to jeste napadi na trenutno na državno rukovodstvo zbog kampanje i svega, opet se bave s tom temom da žele da unize Srbiju. Isto tako film koji se pojavio na N1, u kojem se govori da smo mi Kosovo osvojili u ratu, da smo ga držali samo 80 godina i izgubili. Prosto koliko je to kontraproduktivno za naš način državne interese, to je ono gde ne možemo da se složimo, a oni negde govore da su oni prozapadna opozicija ili da baštine neke zapadne vrednosti. Ja mislim da to nije istina i mislim da upravo oni zloupotrebljavaju tu Evropu ili te zapadne vrednosti, kako oni to zovu, zarad nekih svojih ličnih interesa, a ja mislim da ukoliko budemo zaista realno posmatrali, oni ništa od tih vrednosti ne gaje, jer kad pogledamo njihove unutrašnje stranačke odnosi, to nikada nismo videli. I zato je sporno kada se takav korpus stvori da se mi delimo na istok i zapad, jer ja mislim, kao što Stevic i ja imamo puno tačaka gde se slažemo i realno kada pogledamo situaciju shvatimo da jedino ako gledaš Srbiju, onda možeš da se opredeljuješ prema drugih država, a ljubav i fascinacija, da li Parizom ili Moskvom, je za neku drugu temu. Dobro, dobro. Gospodine Deđanski, bliži se 17. decembar, Srbi na Kosovu i Metohiji
ne znaju da li će moći da izađu na izbore, kaže da će im Priština zabraniti da glasaju uz tihu podršku Evropske unije i SAD-a. Izbori za 4 srpske opštine se svakako ni ne spominju, iako je bilo reči baš u Briselu Kurtijevih reči da će ih organizovati na jesen. Pored sve nepravde koje nam se dugo dešavala, ja sam na prošljim izborima pre 2 godine, stvarno sam predviđao da ćemo imati izbori tamo. Prosto sam mislio da je neverovatno da Evropska unija, Sjedinjene Američke Države kao svetionici, naravno govorim po navodnicima demokratije, ne dozvole to. I bio sam ubeđen da će pro forme da dozvole da bi rekli eto, da je. Znači, oni nisu dali ni prošli put. Tako da je iluzorno očekivati šta, da su se oni popravili. Mislim, kad umeđu vremenu su dozvolili da pucaju na nenaoružane Srbe, da prosipaju ljudima vino, da ih hapse bez optužnice. Mislim, pa nisu se popravili, samo su se pogoršali, pritisak je veći. Tako da ja ne očekujem nikakvu dozvolu i to ne treba uopšte o tome da, mislim, ne znam, da maštamo, da razmišljamo. Treba samo da spominjamo. Trebamo da tražimo. Da tražimo stalno, da se to krši. Znate, jednog dana, koji neće biti tako brzo, ali jednog dana kad se sredi haos u svetu, pričat će se o tome šta je urađeno po međunarodnom pravu, što nije, i delit će se karte na osnovu toga. Pa sad, gde si, tu si. Čekamo taj dan. Ako sad čekamo snažni, jaki i celi, imaćemo mogućnost da budemo snažni i jači i da ostanemo celi. I da okupljamo Srbe oko nas, kao oko magneta, znači Srbe iz okruženja. Ne da ih pripajamo, ne menjamo mi granice, nego da ih vežujemo za maticu. A ako izgubimo to i ne pričamo o tome i kršimo to međunarodno, pa nećemo dobiti ništa. Mislim, ništa onda za 6 godina, 5 godina, kada se reše probleme u svetu, niko neće se setiti s nama. Nije nama, ja ponovo spominjem, ali Evropu treba da preživimo. Znači, Evropom, naš problem sa Nemačkom rešit će Biden. Nemačka polako postaje treća razredna sila u Evropi. Nije to tako brzo, pošto je ona ogromna i bogata, ali ko ne vidi da se stvara nova Nemačka u Poljskoj, mislim kad kažem nova Nemačka, ranije i pribaltičke zemlje koje su odane Americi, da Amerika neće dozvoliti više takvu nezavisnu politiku u Evropi i dovela je na vlast takve razne ljude koji to rade. Nema više lidera velikih, ne dozvoljavaju i ne dođu. Čini se posle Angele Merkel. Posle Angele Merkel u Nemačkoj, mislim da ovde posle Makron je balansirana priča između lidera i levice i desnice, ali ko je sledeći? Ne postoji, ima jaka desnica koja neće dozvoliti da svoje. A u krajnjem slučaju imali smo Meloniju u Italiji koja je pričala fantastično kad je došla gore za prozabadnjak, nego svi ovi što su bili. Za 3 dana se promenjala. Nije trebalo nedelju pritisak, savijanje ruke, nego verovatno neki dogovori. Tako da, naš problem sa Evropom je izlečiv, zato što će se menjati svet i razgovaramo sa Sjedinjenim Američkim Državama. Neke stvari za par godine. Sa njima treba da radimo. Ali treba da izdržimo do tada, nije to jednostavno. Jeste, jako je teško. Gospodine Barac, međunarodni pritisak na prištinske vlasti možda omogući Srbima sa Kosova i Metohije da glasaju 17. decembra. Spomenuo gospodin Deđanski da pre 2 godine znamo kako smo to organizovali, da dođu do Raške, pa nisu mogli da pređu u administrativnu liniju. Sve se to dešavalo dok smo mi to gledali. Kako sada ocenjujete da li će oni moći da glasaju 17. decembra? Da li će grešku koju je Evropska unija i Sjedinjene Američke Države učinile pre 2 godine da uradi opet isto? Pa mislim da će ovaj period predizborni Brisel, Berlin, London iskoristiti da još dodatno pritisnu naše državno rukovodstvo. Mislim da Albin Kurti to zna, da Albin Kurti će pokušavati u narednih 30 dana, malo jače koliko je ostalo do izborne kampanje, da izazove bar jedan veći problem. I mislim da upravo to glasanje ili izbori mogu da budu jedan od tih problema koji treba dodatno da užari i ovako već vrelu atmosferu i da neće dozvoliti. E sad vidjet ćemo ako proceni da ranije više odgovara ili dobije zadatak da je ranije bolje to da se izvede, on će ranije izvesti. Vidjet ćemo ovaj predlog statuta zajednice srpske opštine, ali tako. Znači, dosta tu stvari trenutno ima koje su aktuelne, koje će se iskoristiti protiv nas u ovom periodu i zato je važno da mi budemo mudri, da budemo hladne glave, da pokušamo da razumemo situaciju u kojoj se nalazimo, kao što sad evo smo dosta dobro
dolazili do zaključaka zajedničkih, iako možda stojimo na nekim drugačijim uverenjima ili, ajde da kažemo, opredeljenjima, realnost je da Vašington, ukoliko bude rekao tako će i biti, to se pokazalo, ne pita se tu ni Brisel, ne pita se ni Berlin, već samo Vašington može to da reši. I nadamo se da ćemo kroz Vašington doći do naših nacionalnih državnih interesa, odnosno da će Vašington konačno zauzdati Aljbina Kurtija, što ja ne mogu da kažem da argumentacija mi daje, trenutno da iznesem tako tvrdnju, već moje očekivanje. Argumentacija mi govori da se to neće desiti, argumentacija mi govori da će iskoristiti ovaj period da dodatno pritisnu i Beograd i predsjednik Aleksandra Vučića i da na taj način pokušaju da maksimalizuju svoje ciljeve i da dođu do maksimalnih zahteva mogućih da svedu zajednicu srpskih opština na... Ja bih se složio, mislim, slažemo se oko toga, sigurno ne ponavljam. Vidim samo, ja gde vidim pukotinu i šansu, znači, u dolazićim američkim izborima. I pokazalo se i za vreme bivše administracije. Nisu oni ništa pomogli Srbima, ali su počeli da slušaju Srbe, pa je počelo se priča o rešenju koji će uvažiti i neki interes Srba, mislim... Bilo bi to nešto malo, ali bar neko priča o tome. Bar neko čuje, da. Sada sa promenom administracije, ako dođe, pazi, čak i u okviru demokratske stranke, ne treba mi da se vezujemo za republikance koji njih ima, ako dođe neka druga administracija, bit će problem. Ali administracija, govorim o ljudima, sadašnja administracija Bajdena su ljudi koji su izrasli u politici rušeći Jugoslaviju, protjerivajući Srbe. Neće oni da menjaju svoju politiku, to je njihova lična politika, nije to samo američka. Svi ovi koji su ovde, jedan Christopher Hill koji je jedan ozbiljan diplomata, ti kad pričaš i sa njim i kad ga slušaš, vidiš da, kako kažem, vidi se da je onako ozbiljan. I da poznaje naše podneblje, da. Ali gledaj, on je karijeru svoje vremena gradio na tom. Ne može on da bude drugačiji od onoga na čemu je. A plus je administracija u State Departmentu, u velikoj kući ta. Znači, ta promena ljudi kojima stvarno neće biti to važnije nego Bliski Istok ili nego Kina. Ne slažemo se tu. Spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država ne menja se. A nije ista bila, ne možda kažeš da je bila ista za vreme Trumpa i sada. A nije bila ništa bolja. Pa šta, vaš turski sporazum je bio dobar za nas? Pa bolji nego da ga nismo imali. I šta je se desilo našto sa njim? Ništa se nije promenilo. Promenila se administracija. Pa promenila se administracija. Ali osim što je Izrael priznao... Pa da, ali promenila se administracija. Niko nije naterao drugu stranu da prije. Da je ostala, naterali bi Kurtija da nešto uradi. Ili ko je bio, ne znam. Mislim da mi dajemo prevelik značaj nama kada pričamo oko američke administracije. Američka administracija je toliko velika i značajna da njima naš problem nije toliko važan, ali slažem se da pojedinci treba se promene, ne cela administracija. Nama je bitno da taj koji je zadužen za temu Kosova i Metohije, odnosno našeg regiona, bude na našoj liniji razmišljanja i da shvati neminovnost dolaska drugačije politike na Balkan, jer njima treba mir na Balkanu i da jedino tako mogu da dođu. Oni su ostavljali mnoge svoje politike, to sam često govorio. Oni imaju opciju A, opciju B, opciju C. Opciju A1, A2, A3, A4, tako B, C. Znači, za svako oni imaju puno opcija. Treba da konačno izvuku opciju B, jer ova A, koja je bila nezavisno Kosovo, će dovesti do stabilnosti na Balkanu, nije urodila plodom, već je upravo centar razdora na Balkanu i destabilišujući faktor i zato mislim da će se to promeniti bez obzira na stanje na izborima, bez obzira šta se desilo kod njih, mislim da tako možemo doći i kroz upravo ono što je Srbija uradila, angažanje lobističkih kuća koje treba da lobiraju, mi smo se smejali i Hrvatima svojim od 90-ih, pa i sada Albancima koji su išli tamo pa čekali, pa mi se smejali govorili da kukaju i mole, u stvari takva politika je na kraju rodila plodom. Čini se da je to kod nas Srba nemoguće. Pa mi nekoga i ne molimo, ali možemo da angažujemo lobističke kuće koje će to za nas da rade, pa da mi onda dođemo odgovarajući. Čini se da je slabo to naše lobiranje po svetu, bar se meni čini. Ja mislim da polako daje rezultate. Upravo se narativ iz Vašingtona menja i da je to ključna stvar, da će tako doći do promene celokupne politike. Kada se bude izvukla ta druga opcija, opcija B da će doći upravo kroz taj način. Izbori mislim da to neće promeniti. I Christopher Hill jeste drugačiji i to su zablude. Oni su strašni operativci, oni su diplomate, oni su stručnjaci koji mogu da glume ulogu koja je potrebna. Oni kada dođu na jednu poziciju ili dođu na jednu teritoriju, oni dođu sa konkretnim zadatkom. 90. godina Christopher Hill imao zadatak da razbije
poziciju Srbije i da radi sve što bi bilo u interesu stvaranja nezavisne države Kosova. Sada je došlo sa drugačijim zadatkom, zato vidimo drugačije njegovo istupanje u medije, zato vidimo drugačije, ne istupanje u medije, vidimo drugačije njegove korake koje on povlači, a to jeste da je sada došlo sa zadatkom da stvori sistem koji će da obezbedi mir na Balkanu, jer negde se došlo verovatno do zaključka da im više nije potrebno da imaju ovde žarište i da je vreme da ovaj ceo region se inkorporira u njihov već sistem, pošto Evropska unija se naslanja na Sjedinjene Američke Države ili na, kažem, ajde, politički zapad i da je to njegov zadatak trenutno i tako možemo naći na cilj. Dobro, ajmo sad malo na svet, gospodine Deđanski, mislim, već smo sa Amerikom, ali me zanima vaše mišljenje, 38. dan rata je Hamasa i Izraela, kaže da je Izrael gađa opet pozicije Hezbolaha u Libanu, kažu i da su poslali 300 litara goriva, iako Palestinci tvrde da to nije stiglo do njih. Bez struje, goriva, vode, gađane su i bolnice Šifa i Kuc u Gazi. Kako vidite sada, 38. dan rata Hamasa i Izraela, vidite li mirovne pregovore, vidite li da će taoci biti pušteni? Kako ocenjujete dalji razvoj ovih događaja i vidite li da će se doći do mirovnog rešenja? Pa, znate kako, vidim ga koji, znači, sem budućnosti, vidim sve isto koji prvog dana. Znači, teroristička grupa je napala zemlju, otela civile, a onda je se zbog te terorističke grupe ta druga zemlja vrši genocid nad običnim narodom. I to je prvi dan sam govorio, ali bukvalno prvi dan. To govoriti 38. Tako je, i sada polako dolazi, vidim, i svetsko javno mnjenje na tu poziciju, ali je nenormalno da ubijaš decu, bolnice, crkve, da rušiš zato što postoje teroristi. Mislim, zašto to ne radi u Belgiji? Mislim, dajem Belgiju kao dobar primjer, zato što je Belgija, kad je bio onaj terorista, ubili su teroristu, nisu zbog toga srušili 9 kvartova i ubili 150 dece. Znači, to kad radi norma, ovo je istrebljenje naroda. Znači, klasično. 2 miliona Palestinaca živi u pojasu Gaze, od toga kažu 1 milion mlađih od 15 godina. Pa da, oni imaju jako mladu populaciju. I sad zamislite kako ekstremizam, mislim, svi znamo na našoj deci, mislim, mi smo bili deca, kad si mlad i rođen si u haosu, gde te inače ubijaju kad hoće i zašto hoće, i iseljavaju te kad hoće i zašto hoće, ti rasteš u tom okruženju. I nadobijaš jednu ekstremističku vladu, to niko neće da kaže, Netanjahua i njihovih koalicijskih partnera, koji ne razgovaraju o mirnom rešenju pa da dođe do prekida haosa, nego celo vreme pojačavaju tu priču i onda se zaista postavlja pitanje. Pazite, ja zaista ne mogu ni da tvrdim, ali mogu da sumnjam. Kome je bio interes ovaj napad Hamasa? Znate, kako je moguće, svi smo se pitali i danas se kao svi nešto pitaju, kako je moguće da se nije videlo da će Hamas da napadne, mislim, 3 obaveštajne službe ima. Izrael. I gvozdenu kupolu, kažeš. Pa, mislim sad gvozdenu kupolu, manje više, to je više reklama, očigledno. Mislim, gvozdena kupola ako poleti jedna raketa, očigledno kad poleti puno da ona ne može. 70, ne može baš sve da vidi, da. Ali se ona priprema sa odbranom toga. Kako nisu primetili to? 350 lansera na jednom brdu, pa mi možemo dvogledom da ih vidimo, a ne laserima, satelitima, ono, sad obaraju, vidim, neko je napao iz svemira, neko raketa, i to su srušili, videli su, snimaju ko šta priča, znači sad sve vide. I pod zemljom je, a tad nisu vidjeli da im se 2 godine skrema. A kako ne vidi gde su Hamasovci? Da vam kažem zašto. Zašto je to, zašto se dovodi u pitanje sve više to medija i američki, New Yorker američki o tome piše i drugi, da ne ulazim, puno nezavisnih medija. Ne govorimo mainstream tipa CNN i ovo, oni pričaju ono što im je rečeno. Kako, kom je to odgovaralo? Mislim, nikom nije odgovaralo toliki haos, sem možda samom Izraelu da očisti deo teritorije. I vidim da je Amerikanci su na toj liniji pokušavaju to spreče. Ne direktno, zato što oni su, mislim, sami rekli da im je to 51. koja država, 52. država, poslali su 2 nosača aviona, verovatno novac veliki u igri u Americi, ali im ne odgovara ova priča da oni raspaljuju rat na celom Bliskom istoku. To ne odgovara nikom. I ta šatal diplomatija Blinkena, koja nije viđena od kad je Biden na vlasti, gde je on išao i u Irak, i u Saudijsku Arabiju, i u Afganistan, i ne znam gde je sve išao, mislim, u Tursku. Znači, pokazuje da oni ne žele da se to prelije. Kako ne žele da se prelije? Neće da se odreknu pomoći, naravno, ovome, ali pokušavaju, teraju Izrael da to ne ulazi u dalji sukob, da ubija decu, jer to onda ne može ni Arabska liga da ćuti. Ako od svojih partnera ide, pokušavaju da kaže neće oni više
da je malo smirite se, da ne dođe haos. Jer taj haos je posle nekontrolisan. Za razliku od Ukrajine, gde je rat između Zapada i Rusije, da se ne lažemo, ne veze sa Ukrajinom, samo lokalizovanje na teritoriju Ukrajine. Ginu Ukrajinci, to nikog na Zapadu nije briga. I tu se mere se snage. Rusija opet s druge strane, ko da nije u ratu. Mislim, kogod je išao u Rusiju, ja sam išao dva puta sad skoro. Znači, ne postoji da se vidi. Da, osim što nema, da. I oni su postigli svoj cilj, ovi su postigli svoj cilj, ali to ne ide dalje. Ne može da ide dalje. A ovo može da ide dalje. A kad ode dalje, ako se umeša Hezbollah, ako umeša Iran, ako se umeša Iran, onda ne smije da ćute druge arapske zemlje. Onda će Katar da ide, onda Turska koja želi da bude dominantna sila će da se umeša i ona. Onda Saudijska Arabija da ne bi ostala. Gledajte, to je haos. Mislim, realno nekontrolisani haos koji nemaš. A verujete li da će Hezbollah da se pridruži Hamasu? Za sad mislim da ne. Za sada mislim da ne. Prvo, ne mogu ni da se pridruže, oni mogu samo da naprave drugačije koncepcije, to skroz. Za sada mislim da ne, s tim što ako Izrael nastavi sa ovakvim genocidom, onda će to sve pasti u vodu. Mislim da to Amerikanci bolje znaju nego jedan Stevice ili Barac ili vi ovde na Studio B i znaju i zato to rade. Ne treba to nikome. Znate, baš nikome ne treba. Ima oni druge probleme koje rešavaju, neće se da otvaraju to. E sad, ima tu još jedna stvar, time ću završiti. Amerikanci su pokazali da njihova interesna zona je kolektivni zapad, tako zvani. Znači, Evropa, to su stavili pod kontrolu. To je ad acta. Više ne brine o tome. Znači, tamo nema niko ko je... Znači, svima je predsednik Biden. I sve govori CNN. Šta kaže CNN, to oni ponavljaju. Druga stvar, šire se prema pacifičkom regionu, Indo-Pacifik, Filipini, Japan, Australija, Južna Koreja i tu šire. I to je njihova osovina, osnovica. Sad u toj varijanti su pokazali ih Bliski istok, jako bitno. I sada druge velike sile kažu, pa super, vama je to bitno. A Rusija kaže, meni je bitno, ne znam, Azerbejdžan, Jermenija, naravno Ukrajina, Kazahstan, ajde, podelimo zone interesa. A Kina kaže, a gde smo tu mi? Pa mene interesa ovo ono. I sada još uvek niko nije spreman da odstupi od svojih ciljeva i zato mora haos da bude još veći. Ja se toga bojim. Znači, očekujemo veći haos. Ja očekujem veći haos. Uopšte u svetu, otvorit će se žarišta još velika i tek posle toga će morati da sednu na priču da ne bi došlo do nuklearnih bombi. Da. Tad će se pričati. Koje svi spominju. Gospodine Banac, evo za kraj da vi zaključite. Ne, ne mora kratko. Daćemo vam isto vrijeme kao gospodinu Deđanskom. Ali šta vi sada, kako ocenjujete 38. dan rata? Čuli smo Stevicino mišljenje, gledamo svakodnevno slike. Vidite li mir? Ne vidim mir, slažem se sa sagovornikom oko tog dela. Ja sam to rekao prvi dan kada je Hamas napao, to je bilo strašno i tada smo svi bili na strani Izraela. Ali sam isto tako prvog dana upozorio da ukoliko Izrael ne srazmerno odgovori, teško ćemo ostati na stanovištima da podržavamo Izrael, jer prosto kada su napali oni decu, mlade, na festivalu, to je bilo strašno, to je teroristički čin. Ali kada, ukoliko Izrael odgovori nesrazmjerno kao što negde se sada dešava, onda prosto nam je žao kada vidimo da stradaju drugi civili, druga deca upravo u pojasu Gaze i da su želeli da ih obuzdaju. O tome govori da upravo Sjedinjene Američke Države i Blinken i Joseph Biden, svi su otišli da ih umire, smire, da im kažu da je to nemoguće. Ne može se napraviti kolektivna odgovornost, to je neprihvatljivo sa stanovišta međunarodnog prava. Sa stanovišta međunarodnog prava donekle, neću da ih opravdam, ali prosto međunarodno humanitarno pravo, odnosno međunarodno ratno pravo, govori šta su legitimni ciljevi, šta nisu legitimni ciljevi i ukoliko, a znamo da 80 metara pod zemljom su ti tuneli Hamasa i pitanje je ko je kriv ukoliko stavljaju ratnu tehniku upravo u poslovne ili privatne zgrade ili bolnice, pa onda to iz ugla međunarodnog prava može biti legitiman cilj, ali opet kada pričamo šta je pravo, šta je pravda, retko kad su korelaciji, a mislim da Izraelu, što se tiče međunarodnog faktora, jasno stavljeno do znanja da ne mogu gledati samo pravo, već i pravdu, to znači da ne mogu sad oni ubijeti decu i civile i upravo milion ljudi, da kažemo, da proteraju iz svojih kuća i odništa. Da, čini se da nemaju gde da odu, a da je Izrael zadao sebi jedan cilj. Cilj da to uradi. I tu gube podršku i bukvalno... Da, pojas Gaze sa zemljom, da se više nikad taj napad ne može. Evo jednu rečenicu, evo, tu će da me podrži, pošto on je na toj poziciji pro-evropskoj, ja nisam. Ja podržavam... Mi sad stavljati svoje uverenje. Rekli smo na početku to. Ali evo ja podržavam tvoju... Ja evropske vrednosti podržavam. Ja podržavam ono koji ima najveće evropske vrednosti, ono što je rekla Ursula von der Leyen.
Eto sve što je rekla, potpisujem. Dokle smo stigli ti citat. Kaže, kad muškarcima, da, kad muškarcima, ženama i deci uskrati struju, vodu i grejanje, to je čist teror i ratni zločin. I tako to moramo izvati. Jedino što je ona to rekla za Ukrajinu i za Rusiju, ali ja pretpostavljam kao časna i moralna žena koja dolazi iz uređenog društva, će odu u Izrael da to kaže Netanjahu, ali vidjet ćemo. Možda i neće. Ja se nadam da će reći, jer tako možemo doći do nekog pomirenja. Ali svi znamo da neće. Gledamo, da, ukoliko budemo gledali iz ugla, recimo, Palestinaca, pa sad Nagba, to je njihova reč za katastrofu kojima oni obeležaju upravo ceo taj proces proterivanja njihovih vekovnih ognjišta, mi onda možemo razumeti sa čim se oni suočavali i u prošlosti. Prosto nije to sukob od danas i možemo i zatražiti ko je bio, ali da ne ulazimo, da ne širimo, da odgovorim na vaše pitanje. Suština je da u ovom trenutku ne vidimo da su pregovori blizu, ne vidimo da se mir bliži. Slažem se uglavnom sa idejama ili sa teorijima koje govore da je ovo bilo trebalo određen centra moći. Možda se ne slažemo u kojim centra moći da, je trebalo, je to bilo, ali se slažemo, ali da je neko iza da, stoji ko je to gura. Imam za kraj još jedno pitanje. Samo kažu da Izrael dnevno troši 250 miliona dolara na rat sa Hamasom. Još koliko misli da će imati para? Koliko god treba i štampa će Amerika. Pa šta sad, to je problem? Da. Pa mislim da novac nije problem. Ekonomska logika u Americi, oni svaki godine se kao svađaju da li će podignuti za ne znam koliko trilijona budžet. Može da se štampalja. Izrael je najznačajnija vojska tog regiona i njima to nije problem ova borba. Mislim da je veći problem u ovom trenutku da se humanitarna pomoć pojasu Gaze obezbedi i da će se tu lomiti koplje kad će se završiti ovaj sukob, jer svet ne može da trpi, bar se nadam da ne može da trpi, da prihvata situaciju u kojoj civili stradaju. Jeste, u Londonu je milion ljudi pružilo podršku Palestini, kažu ih je bilo 300.000, ali smo došli do miliona. Hvala mnogo što ste bili gosti emisije Otvoreni Balkan. Nazvaćemo vas ponovo. Moji gosti je Istevica Deđanski, Srđan Barac. Pratite nas i sutra na isto mesto u isto vrijeme. Prijetan dan.